smo malo da vidimo u kakvim uslovima, u normalnim okolnostima, tako kažem, radi vrtić. Iskoristili smo priliku da jedemo sa decom, da vidimo kakva je hrana, da i mi kao roditelji, a i ljudi koji brinemo o deci, vidimo da li je sve okej, da li je hrana ukusna, da li su prostorije tople. To je osnovni razlog. A iskoristili smo priliku i da deci damo poklone pred Novu godinu. Dakle, nabavljene su dečje igračke za sve vaspitne grupe, ima ih negde 58 i u gradu, u svim vrtićima i u selima. Preko 1450 dece je u vrtićima. Vrednost nabavljenih igračaka je oko 500.000 dinara i svaka vaspitna grupa će dobiti ovakav kontingent igračaka. Vidite kako se deca raduju. Mislim da na taj način pokazujemo da grad Pirot brine o svojoj deci. Da ne govorim sada o proširenju vrtića, o novim kapacitetima, bit će i toga i ja se nadam da ćemo već za sledeću upisnu godinu svu decu koja žele da ide